jel bolje ovako ili stanče? Ja, sad ti to. A? Čekaj, odlično je. Wow. Dosta se promenila. Jel jesam? Yes. Pa nisi vidio 150 godina. Bolje, jel? Yes. Sad izgledaš kako. Da, čekaj da je snimim lepo. Čekaj, evo došla si na koncert. Ja došla sam, da. Voliš da slušaš mi, jel da? Pa, volim, da. Mm-hmm. Ali nismo te vidjeli dugo, gde se kriješ, šta radiš, šta se dešava? Krijem se po mestima da me ne možete naći, logično. Čekaj, čime se baviš sad, evo, ja dosta toga znam, ali kolege ne znaju, pa evo pa, da. Pa, ja se bavim ženskom energijom koja je ovde malo istražena, tako da ja sam... Bila sam nekim ruskinjama, mojim prijateljicama na Baliju dosta dugo i onda sam tamo izučila sve moguće metode, tako da za žensku moć i žensku energiju, tako da sam bavila jako uspešno i jako mi je drago što moj projekat konačno dolazi do kraja jer ne mogu više da radim, ovih dana. Čekaj, evo, Gastoš, kad god ode negde završi u zatvoru, šta se to dešava s njim? Pa, zaista ne bih znala ni što sam ja završila u zatvoru, a ne on. Da. Evo, iskreno. Pa dobro, to vam je sad zajedničko. Čekaj, ste vi bili zajedno, jeste? Jes. Ne. Pa u realiću. Šti? Niste bili ne, zajedno? Ne, mi smo imali reality bebu i imali smo, on je bio kum meni na venčanju. Tako je. A, to je to, kad da. Kaže zajedno, da. Kad kaže zajedno, živeli ste zajedno. Jel njega sad gledaš u Elite? Nemam vremena. Nemaš ovo. A spekuli se da ti ulaziš? Šta je to bilo? To su samo spekulacije. A da li ja je ušla? Ja ulazim samo na aerodrom. I to je sve da ja ulazim. Odlično. Znači ništa od toga. Ipak, ono, rešila si da zaustaviš tu reality karijeru ne, i... Ne, prosto smatram da je glupo slučaj posle 30 godina u reality i da je to jedno gubljenje vremena i prosto smatram da svaki čovjek treba da bude autentičan na svoj način i da iskoristi svoju kreativnost na način koji nije... drama, na primjer. Ja misliš da je Gastos napravio grešku što je sada ušao posle toliko vremena? Pa, ne znam kako mu je trenutno finansijska situacija, ali mislim da ako je izašao iz zatvora da je vrlo loša, kao i meni što je bila, jer ja kada sam izašla iz zatvora, ja sam imala jako lošu finansijsku situaciju, da sam i ušla, inače nikad ne bi ušla, i onda to krenulo tako jedno za drugim, tako da, eto. Da li će se kajati Gastos što je ušao? Što i mene pitate sa Gastos? Pa zato što... Vi ste živeli zajedno, možda se poznajete, bio ti kum i nešto tako. Da, nešto kad, on se nikad ne kada. Uh-huh. I evo, sa kim radiš sa estrade? Kažeš da je to... A ne mogu, to je tajna jer to su prosto malo su osjetljive stvari. Dobro, vidimo te kod te, znači da možda nešto i tu vidite ima. Me, da, vidite me, ali nisam se nešto sredila danas, obzirom da dolazim na koncert s aerodroma, pravo sam došla i mislim da... da prosto nisam stigla da se sredim, ali ja došla. Šuškalo se da se udaš, da li je to istina? Pa od večeras mislim da nije. A zašto od večera? Šta se ne desilo? Ne znam, desilo se nešto. Ne znam što se desilo, ne mogu vam reći još, ali reći vam, bit ćete potpuno vremena u bavište. Pa znači, razvodiš se, ne razvodiš se? Vidjet ćemo. Ja zvaću vas. Zvaću vas. Zovi nas, doći ćemo. Hvala ti puno i lepo se provedi. Prelepa se, hvala ti puno.